Pozdrav svim gledaocima emisije Preko trnja do zvijezda. Večeras sa nama čovjek koji napisao veliki broj hitova srpske pop, rock i narodne muzike. Govorit ću u kojim trenucima bitnim za njegov privatan život su kultni stihovi nastajali. Pogledajmo njegovu biografiju. Branislav Bane Opačić, kompozitor i tekstopisac, rođen je 26.8.1977. godine u Inđiji. Živi i radi u Beogradu. Prve profesionalne korake napravio 2001. godine pjesmom Proklet zauvijek na festivalu Sunčane skale u Herceg Novom. Širu afirmaciju ostvario je po objavljivanju albuma Dade Glišića 100 bespuća, kao kompletan autor svih pjesama, kao i debi albuma Saše Kovačevića Jedina si vredela, koga su Banetove pesme Ruka za spas, Korak do dna, Ne umijem sa njom, Jedina si vredela, lansirale u sam vrh domaće pop scene. Banetova pjesma Bez milosti obilježila je početak muzičke karijere Željka Vasića. Bio je najvažniji saradnik Darka Radovanovića tokom čitave njegove karijere, što je rezultiralo hitovima Ti moja nevero, Ako je do mene, Sanjam te, E moja ti, Dukat. Od početka solo karijere Ogija Radivojevića, njegov je najvažniji saradnik i tekstopisac skoro svih pjesama koje je snimio, a kao tandem potpisuju veliki broj kompozicija i za druge izvođače. Pojavio se kao autor na desetak festivala u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Bugarskoj. Do sada je objavljeno oko 700 kompozicija čiji je autor. Sarađivao je sa najeminentnijim izvođačima raznih muzičkih žanrova, sa Marijom Šerifović, Natašom Bekvalac, Sergejom Četkovićem, Ogijem Radivojevićem, Vocom Tržan, Darkom Radovanovićem, Milanom Stankovićem, Džejom, Luisom, Željkom Šašićem i mnogim drugim. Kao izvođač i autor debitovao je duetskom pjesmom Da me malo hoće sa Lexington Bandom, a 2011. je pobrao je pohvale i publike i kritike pjesmom Ne znam čija si, gdje se pojavljuje kao autor i kao izvođač. Bane i 2011. godinu obilježio svojim pjesama Šta ću ja, duet Ogija Radivojevića i Nataše Bekvalac, Sreća nečija, Goca Tržan i Perje Milan Stanković. Bane, rođen si 77. godine u Inđiji, tu si završio osnovnu i srednju školu. Kako pamtiš svoje djetinjstvo? Pa pamtim ga kao prilično bezbrižno. Vjerojatno kao i svako dete. Puno smo se igrali, bilo je drugo vreme. Nije bilo kompjutera. Nije toliko bilo ni zanimljivo gledati TV. Provodili smo puno vremena na ulici. Bilo je uvijek puno dece, igrali smo se igara kojih više ne mogu da se setim. Ali mislim da je bilo, to je možda utisak svakog čoveka, ali nekako mnogo srećnije vreme nego vreme dece koja danas žive. Bar u tom nekom smislu. Da kažem, nekog kontakta, društvenosti. Danas prosto, da kažem, ove društvene mreže su nekako preokupirale pa i sve nas, i nas starije i ove klince. Svi su nekako sakriveni u kućama i žive na života, što bi se reklo. A mislim da smo u to vrijeme znali da nekako razumemo i sami sebe i život oko nas i da ispitujemo stvari, da istražujemo i da budemo, da kažem, aktivniji i da kažem, u komunikaciji sa drugim ljudima, ali da osjetimo svijet oko sebe, na koži, jel? Da. Koji je to period, da li u osnovnoj ili srednjoj školi, kada se osjetio potrebu da pišeš tekstove, da stvaraš poeziju? Kada to počinje? Znaš kako, meni je muzika nekako nije porodična stvar. Nije nešto što se negovalo kao, da kažem, tradicija u mojoj porodici. Da, muzika je nešto što se izgleda onako napelcovalo samo na mene. Potpuno slučajno, ne znam čak ni kako, sećam se da sam, kad sam imao 6 godina, dobio neku harmonikicu. Pa su mi branili kao da je sačuvaju kad budu malo stariji. Međutim, ja sam to ukrao i otečao na ulicu i počeo da sviram tamo. Tako da negdje imao sam ambiciju da se nekako kroz muziku ostvarim. A tako sam i počeo. Ja sam počeo svoje da učim da sviram harmoniku i mene je muzika zainteresovala. Muzika, kao muzika, da kažem, u širokom pojmu te reči. Svirao sam godinama u kulturno-umjetničkom društvu u svom mestu. I to je opet jedan period koji mi je onako jako lep i vezan za puno druženja, za putovanja, za sve te neke lepe stvari, da kažem, koje sam proživeo, a vezujem ih opet, da kažem, za muziku. Evo da u nekom trenutku, već krajem osnovne škole, sam upoznao neke drugare koji su imali tad slične interesovanja kao ja, pa smo osnovali prvi rock band.
To je bilo negde, ja sam bio, da kažem, ono, osnovac. Još oni su bili malo stariji. Evo, to je bilo vreme puštanja kose, pa minđuša, pa to svađa sa roditeljima, pa nećeš biti dugokosi roker, pa hoću, pa ne dam i tako dalje. Ali otprilike, muzika je definisala moj život. Na sve načine, kako bih rekao, prosto od prvog sudara, da kažem, sa njom, do evo današnjih dana kada se bavim muzikom na potpuno nekom drugačijem nivou. Ali mogu da kažem da ne znam kako bi izgledao moj život, da nema veze sa muzikom. Prosto ne vidim se ni kao inženjer, ni kao bankar, ni kao... Da. Možda bih se video kao nešto drugo, ali ne, definitivno. Je to nešto što onako, što me čini, da kažem, srećnim. Ovaj, i dan danas, i što kada se vratim, da kažem, sećanjima u neke te prošle dane, ovaj, ostalo su mi samo lepe uspomene, da kažem, na taj period, na sve to što je vezano, da kažem, za muziku. Pretpostavljam, do Inđije nisi mogao da se ostvariš, pa se odlučio da dođeš u Beograd. Dolaskom u Beograd, da li ti neko pružio ruku i pomogao ti da se snađeš u svom poslu? Pa znaš kako, vezano za konkretno posao moj, zvani kompozitorski, odnosno pisanje pesama, komponovanje muzike i pisanje tekstova, to je nešto što sam ja radio odavno, kao hobi. Ja sam u 5. i 6. razredu već pisao prve pesmičice i to je bilo kao neka potreba. Širim, ovo tvoje pitanje upravo se tiče toga što si hteo da me pitaš. Na tom nivou je bilo neosvešćeno. To moje da prosto to niko nije ni prepoznavao, čak ni u mojoj kući, ni u mom okruženju. I ja nisam prestajao da pišem pesme, čitavo, da kažem, svoje detinjstvo i kasnije neke tinejdžerske dane. Pesme sam pisao uvek, ali to nikako nikog nije zanimalo, a ja nisam baš bio nekako srećan da se hvalim tim. Nisam mislio da je to nešto što je važno. To je bilo nešto moj način da se iskažem, eto, prosto da nešto iz sebe izbacim kao emociju, kao moj pogled na svet, na tada ljubavi, na recimo sve te neke stvari. U tom smislu sam bio, da kažem, nesvestan čak i talenta koji posjedujem za to i negde u nekom trenutku kada, da kažem, je to kulminiralo kao ideja, a došla je od strane jednog prijatelja sa kojim sam se u to vreme družio, on je pevao sjajno, njegov ime Duca. Njemu sam napravio, da kažem, neke prve pesme koje su kao bile ozbiljnije, iako sam i pre toga pravio pesme. Ja njemu sam napravio te neke prve pesmičice, to je bilo recimo 95. ili 96. godina, moja 18. 19. godina. On se među vremenu preselio u Beograd. Sećam se, u stvari 96. godine smo došli u Beograd, on i ja, da snimimo nekakav demo snimak. Ja sam bio prilično uzbuđen, to je za mene bilo neverovatno, kao doći ćemo u Beograd i ući u neki studio i kao snimit ćemo nekakav demo za neku moju pesmu. To je potpuno sve onako zvučalo vanzemaljski. I pritom nisam smio da pričam nikom o tome, to je bilo onako negde zezačeno društvo za takve stvari. Ja sam to sve nešto čuvao i tajio. I onda smo sticajem okolnosti došli u studio kod Zahara. Da, i tamo smo radili taj demo, bio neki snimatelj koji je tamo radio. I u nekom momentu je Zahar otvorio vrata od studija, mahnuo kao momci, pozdrav, sretan rad. I kako je zatvarao vrata, čuo je pesmu na kojoj smo radili, vratio se nazad i pita šta je ovo. Ja sad ćutim, onako ustuknuo, jao, i rekao, nešto sam zaboravio, ću ćutim, se pravim ludnik, pričaju ovi drugi. I oni kažu, pa kao pesma, pa ko je ovo pisao, šta imam sad oni na mene prstom, ja sad već gotovo, rekao, sad sam kriv sam, to je to. I Zahar me odvede na stranu, sećam se tada, izvadio neku flašicu rakije, da. Natočio meni i njemu po jednu čašicu i kaže, jako si talentovan, bavit ćeš se sigurno ovim poslom, obrati pažnju, nemoj da precenjuješ publiku. Mislim, meni je to sve tako zvučalo, kako bih ti rekao, kao neke rečenice koje me se ne tiču apsolutno, ali su mi bile velike i značajne, prosto kao slušam od nekog čovjeka koji je u poslu, koji je onako već uradio velike stvari u muzici. I sve mi je delovalo onako prilično, da kažem, neverovatno. Čitav taj događaj sam kasnije pripričavao kao jedan moj onako potpuno neverovatan susret sa tim segmentom muzike, da kažem. Ali eto, recimo, 96. se dogodilo to.
I od tada sam stagnirao. Prva ideja, da kažem, posle vojske, kada sam izgovorio nekim svojim prijateljima da bih, pa i čak i svojoj porodici, da bih mogao da se bavim pisanjem pesama i da je to nešto o čemu razmišljam intenzivno, onda sam imao onako prilično, da kažem, i kritike, i za frkancije, dobro, onako, zbijali su se šale na taj račun. Sećam se da su moji prijatelji neki koristili vrlo često priliku, a ono ga onaj tekstopisac, kao njega ćemo gledati na televiziji, nešto, ne znam ni ja. I toga se onako sećam kao nečeg što mi baš nije ulivalo poverenje u to, u to što radim i sam. Ali nekako kao i sve u životu, kada treba da se dogode stvari koje su ti suđene, recimo da ih tako nazovem, i ako pratiš taj svoj put, a ja mislim da sam svoj pratio, situacija ti se i namešta. Tako da su se i ove situacije namestile. Sjećam se da je upravo taj Duca, taj momak koga sam pomenuo, i te 96. 2002. godine, odnosno 2001. Došao u moju kuću tada sa Željkom Vasićem, koji je u to vreme bio poznatiji pevač, i sa Tocom Ilićevićem koji je radio kao DJ u nekom klubu. To su bila dva momka, da kažem, koji su prvi put ušli u moju kuću sa idejom da čujemo neke tvoje pesme. I to je, kažem, bilo za mene potpuno onako na nivou nekog čuđenja. Neko dolazi da čuje moje pesme i kao... I u tom trenutku sa Željkom nisam ostvario saradnju. Željko je samo, da kažem, bio i doveo je Tocu sa kojim je bio prijatelj. A Toce i ja smo napravili saradnju. Radili smo tada prvi njegov CD. I to je u stvari, da kažem, bio moj zvanični ulazak, da kažem, u ovaj svet. Ono što mene interesuje, preko 700 objavljenih tvojih pjesama već ima, sarađivao si sa najeminentnijim ličnostima naše estrade, i kada govorim o tebi sa prijateljima, mnogi kažu dobar kompozitor, dobar tekstopisac, jako uspješan, ali ne eksponira se previše. Mnogi ne znaju da su veliki hitovi baš upravo tvoja djela. Sarađivao si sa Anom Bekutom, sa Luisom, sa pokojnim Darkom Radovanovićem, sa Sašom Kovačević, sa Gocom Tržami i sa mnogim drugim. Zašto je to tako? Nekako kao da si u sjenci. Pa znaš kako, nekako moja životna filozofija koje se pridržavam i od koje ne ostupam od uvek je upravo takva nenametljivost. Mi je delom, da kažem, ubrizgana i vaspitanjem, a i karakterno. Prosto i ne volim ljude koji su nametljivi, samim tim i ne volim da sebe namećem drugim ljudima, po bilo kojoj osnovi, čak i kad postoje razlozi za to, uvijek volim da budem pohvaljen iz trećeg lica, dakle od ljudi koji su nešto vidjeli sa strane kao dobru stvar koju sam uradio, pre nego da sam sedim i tebi sam u uvodu u ovo naše druženje sada rekao upravo to, da nisam neko ko voli da previše priča o svom radu, više volim da dela govore za mene. I mislim da su to moja dela i uradila. Možda sam propustio, da kažem, neko vreme, možda bih ubrzao u nekim momentima svoju karijeru kompozitora, da sam se pojavio u više emisija sa više pevača, da sam se nekako nametao i tako dalje. Ali ja se ovako osjećam bolje. I u ovom trenutku sada izgradio sam u ovom poslu ime koje je zaslužilo nekakav respekt od strane ljudi koji se bave ovim poslom i od strane publike koji slušaju to. I dogodilo se upravo tako kako sam i želeo da bude. Polako, ja nisam baš trpljiv čovjek u svemu, ali u ovome jesam bio. Verovao sam da nenametljivost jeste nešto što, ako je cenim kod drugih ljudi, mogu da je uzgajim i kao svoju osobinu. I upravo to je odgovor na tvoje pitanje. Verujem da ne mora na svaki način da se ljudima upada u oči, da se ljudima hvališ, da nabrajaš sve što si uradio, da bi im skrenuo pažnju na sebe. Sve to može drugačije, jeste sporije. Ljudi su danas nestrpljivi. Mislim da je upravo to osobina koja nedostaje gomili ljudi danas, a to je da ostave drugim ljudima da sude o tome koliko je kvalitetno ili ne ono što su radili. Upravo je to negdje razlog, ne zato što se ja krijem od ljudi ili se krijem od dobrih stvari koje sam uradio, a
ali to me stigne, kako bih rekao. Kao i svakog čovjeka koji je uradio nešto dobro u životu, to dođe. Ta informacija dođe polako, postepeno, sporije vjerojatno nego što bi došla da sam se ja malo bavio njom, ali dođe. I u svakom slučaju, 2012. godine, evo sad već 11 godina kasnije, u odnosu na onaj početak, na moje prve, da kažem, dane provedene u ovom poslu, sve to se izgleda potpuno drugačije. I upravo tako, kao što ti kažeš, to je sad već preko 700 kompozicija, tu su sva ta imena koja si nabrojao i puno drugih i puno pesama uz koje je jedna generacija odrasla, evo sad neki klinci koji su bili 2002. godine, su imali 12 godina, danas imaju to, plus 10, dakle 22, to su već ono prošle neke ljubavi, da kažem, nečije, zaljubljenosti i razne stvari životne koje su se dogodile, a da znam da su u nekim trenucima slušali nešto što je moje delo. I to je onako nešto što je za mene veliko u trenutku kad se osvrnem iza sebe, znam da sam na neki način ostavio trag, nadam se da ću ga ostaviti i dalje, ali već u ovom trenutku sam ja zadovoljan čovjek. A ti, ni na pamet nisi pala mi, kad sam svoje noći lude trošio na njih. Ti, ni na pamet nisi pala, a jedina si vredela oci. Ti, nabrojaću neke tvoje hitove, Ruka za spas, Ako je do mene, Ne znam čija si, i mnogi drugi. I sad, obično kad pitamo koja ti je omiljena pjesma, svi govore Tvoja beba. Da li kod tebe postoji neka omiljena pjesma koja ti je baš ostala upečatljiva i draga tvojom srcu? Baš onako nešto privatno koje je nastala iz svojih nekih velikih emocija, razočarenja, sreće ili ne znam, nekih drugih stvari. Pa znaš kako, kada u nekom trenutku čovjek, da kažem, uđe u posao, čak i ovaj muzički koji deluje onako vrlo inspirativno i drugačije od svih drugih poslova, to se u nekom momentu i pretvori u posao. I ne može u svakom trenutku da nadahnuće bude uvek onako kako to izgleda kada pišeš jednu pesmu u mjesec dana, pa ti je trenutak, pa si zaljubljen, pa si sebe izbacio neke emocije. Dakle, kada se pokrene ta mašinerija u nekom trenutku, kao što jeste u nekim godinama, da kažem, kada su ljudi otkrili da radim svoj posao dobro, onda nekako sam ja se zaleteo u sve to, sa željom da uradim što više pesama, da sarađujem sa što više ljudi. Čak sam sebe onako isforsirao više nego što sam želeo u nekom trenutku, ali upravo to, iz neke potrebe da ništa ne propustim, da se pokažem na svim poljima, da uradim i dobar narodnjak i dobar zabavnjak i tako dalje. I imao sam, pa rekao bih, onako mladalačku želju koja me sagorela u nekom trenutku. Moram priznati da sam pre recimo 3-4 godine onako prilično krizirao kada je ovaj posao u pitanju. Imao sam faze da mi se ne prilazi instrumentima, da po mjesec dana onako zaobilazim atelje. Upravo iz tog razloga. Samo sam se preforsirao, izgubio sam osjećaj za to što radim. Počeo sam da radim mehanički. Dakle, kako bih rekao, na talenat, jel? Da, da, da. Dakle, nije se to ni primetilo čak u nekim pesama koje sam radio. Ja sam to radio na osnovu svega što ja jesam i što znam o pravljenju pesama. Ali sam izgubio sebe u nekom trenutku. Osjetio sam da više nismo kompatibilni ja i ono što radim. Tako da sam, tvoje pitanje je bilo potpuno drugo, odgovorit ću i na njega, ali vezano je za to. Prve pesme koje sam pisao jesu nastale kao proizvod mojih velikih emocija i želje da nešto napravim. Da iz mene izađe neka kompozicija, tekst koji se tiče, da kažem, trenutne situacije koja mi se dešava, jel? Kasnije je to počelo da biva onako prilično tupo i nejasno i meni samom, više kao rad na, ne znam ja, nekom inženjerskom crtežu, tehničkom. Jeste. I to me u početku nije brinulo, ali kasnije kad sam video da to onako uzima danak, upravo u tome, u gubitku emocije, desila se ta situacija da sam morao da zastanem, da se zapitam
i da vratim u stvari emociju na te prve dane, na te trenutke kada sam pesme zaista osjećao kao potrebu svog izražavanja i kao uživanje u onom što ću da čujem kada pesma nastane, kada je pevač otpeo i tako dalje. Tako da sada, evo nazad već dugi niz godina, radim na potpuno drugačiji način, radim sa onim starim žarom koji sam, da kažem, sa kojim sam započeo čitav ovaj posao. Tako da kada sam je pitao za pesme od 100 bespuća, Dišem, ali nisam živ, tog recimo Dadinog prvog albuma, preko Saše Kovačevića, preko Željka Vasića, pesme Bez milosti, pa onda Darko Radovanović i, da kažem, čitava njegova karijera, do pesme Ako je do mene, do pesama Goci Trža, pa, Na nebe ako te i ostali. Meni mozak zastane sada kad treba da nabrajam, kao, ali ovaj, prosto postoji sad već, da kažem, i na sreću možda, internet, YouTube, postoji način da se onako na kanalu postavi tvoj rad, opus, da ljudi budu upoznati sa tim šta si radio. Ne mislim da je autorima danas nekako čak i lakše zbog toga. Puno talentovnih ljudi je radilo ranije i da nisi ni znao ni ko su, ni kako izgledaju, ni da oni sami prosto nisu bili do te mere onako pohvaljeni ili priznati od strane ljudi, a napisali su velike pesme i tako dalje. Mogu reći da mi je prosto sreća da u današnje vreme ne samo pevači sa kojima radim, nego puno ljudi koji su, da kažem, publika, puno ljudi koji prate muziku kroz pevače, sada prepoznaju neki pečat autora, što je jako važno. To je taj feedback koji je bio potreban, da kažem, meni od uvek, da prosto osetim da, jer se ja obraćam kroz pevača upravo publici. Kao autor se obraćam tim svim ljudima od kojih danas dobijam pohvale, od kojih danas dobijam zaista puno poruka na Facebooku, puno na oficijalnoj stranici, na privatnoj stranici, puno pohvala od ljudi sa svih strana, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Bugarske. Toliko puno ljudi se javi, toliko puno ljudi prati rad, da sam potpuno impresioniran da je nekako to uzelo toliko maha i da toliko ljudi je obratilo pažnju na to ko je čovjek koji stoji iza tih pesama. Tako da kažem, to danas mnogo lakše ukuca se ime Bane Opačić, prosto izađe gomila pesama koja je već naslovljena, da kažem, ili autorski naznačena pod mojim imenom, tako da mi to olakšava. Sad ne moram se setim da nabrajam, da kažem, sve pesme redom, kroz sve godine i tako dalje. Jer samo u jednoj godini ovoj postoji puno pesama koje bi mogao da izdvojim. I onda kad treba da nabrojim kroz čitavu karijeru, samo se zbunim, znaš, nekako mi tiltuje mozak. Tama nam godina, život da smirimo, tama nam svega, pameti premalo. Tama nam godina, da ih proživimo, kako se ne da, sreći uvek za nam. Koliko u Srbiji tekstopisci poštuju jedni drugi? Pa moje iskustva su prilično dobra sa kolegama. Ja nemam, kako bih rekao... Postoji li rivalitet? Pa rekao bih da, ne, svakako da postoji. Kako bih, ali mislim da je taj rivalitet dobar, kao i u svim drugim oblastima. Ukoliko drugi tekstopisac i kompozitor dobro radi, to je motiv za tebe da se više potrudiš, da nekako zagrebeš po svojoj suštini, po nekim, da kažem, krajevima svog talenta, da se napregneš i da daš svoj maksimum. Mislim da u tom smislu rivalitet nije loša stvar, naprotiv. Dakle, siguran sam da na tom nivou, ali nisam osjetio nikada, da kažem, rivalitet na nivou loših rečenica nečijih o meni. Naprotiv, puno kolega, puno ljudi sa kojima sam sarađivao i sa kojima nisam, su imali reči pohvale kako ja za njihov rad, tako i oni za moj. Šta, da kažem, lično misle o tome svemu, nisam ulazio u detalje, dakle, ja ne mogu da kažem da sam prosto, ja kao čovjek nisam odašiljao takvu energiju prema drugim ljudima. Od mene niko nije čuo lošu reč za nekog drugog. Mislim da u tom smislu nekako nisam prizvao ni na sebe upravo to, ni nekim
prozivanjima bilo koga drugog upravo po tom pitanju, tako da nekako to što ne daš i ne dobiješ, odnosno to što pošalješ nekako ti se vrati. Reci mi, od svih tih estradnih ličnosti, s kim je bilo najbolje sarađivati? Ko je najzahvalniji za saradnju? Koga pamtiš ovako? Pa i to je onako priča prilično nezahvalna za odgovoriti u nekom trenutku. Svako je specifičan na neki svoj način. Ono što jeste obeležilo, kažem, moje godine unazad jeste saradnja sa Darkom Radovanovićem, jer on bio moj prijatelj. Bio mi je više od saradnika. Bio je čovjek sa kojim sam se svaki dan čuo po nekoliko puta, sa kojim sam se družio, da kažem, na način da smo jedan drugom bili u kući svaki drugi, treći dan, da smo prosto bili porodični prijatelji. Ako pričamo o toj vrsti saradnje, onda recimo da je to nekako najdublja saradnja koju sam ostvario sa nekim. Dakle, prosto kroz prijateljstvo, kroz konstantne razgovore o tome, kroz njegove velike promjene, da kažem, kao čoveka, tako i umetnika. On je puno napredovao od trenutka od kad smo se prvi put upoznali one pesme Ti moja nevero, do pesme Ako je do mene, do ovog posljednjeg albuma Sanjam te, u kom nije stigao da se ne uživa. Mislim da smo tu tek onako, da kažem, pokazali šta smo radili svih tih godina kao saradnici. I to je ono što ja danas imam priliku i imam potrebu da kažem mnogim pevačima koji me pozovu, da imaju želju da sarađuju sa mnom. Ona ideja da ideš od kompozitora do kompozitora i slušaš šta je na lageru u tom trenutku od pesama je, nadam se, prevaziđena. Ovo više nije to vreme. To je bilo vreme kada su se pesme štancovala, kada se onako taj čitav posao pretvorio u ko će uzeti više novca, ko će u kom trenutku onako. Sve se ubrzalo, napravio se jaz između pevača i kompozitora, potpuno nerealan smo mi sa iste strane, tako? Da, da. Radimo istu stvar. Dakle, u cilju je i kompozitoru i pevaču da dobijemo proizvod koji će da bude dobar i njemu i meni kroz ljude koji će to slušati. Napravio se jaz u smislu, ja imam novac, ti imaš pesmu, pa smo kao mi sad nekako nategnuti. Kompozitor nudi, ubeđuje da je dobro, on kao se nešto napregne pa ne veruje. To vreme se menja. I mislim da moja generacija, da kažem, generacija koja je došla, autorska, danas i u Srbiji, verujem, i u drugim regionima, da se menja prosto pristup, jer mora. Važno mi je da vidim čoveka kome pišem pesmu, da ga upoznam, da mu osjetim dušu, energiju, da vidim šta bi to bilo dobro za njega u tom trenutku, da porazgovaramo o tome, da se nekako posvetimo i on i ja onome što, na čemu ćemo raditi. Tako da, kažem, promenjen je princip rada, bar sa moje strane, prema tom poslu, i mislim da jedino ovako i može da se nešto napravi. Da bi se dobile velike pesme, pevači koji veruju u to što pevaju, mora upravo da počne iz takvog odnosa. Ako je do mene, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš, lako ću, ako je do mene, reci pa nastavim, novo srce manje broj, novu kožu bolje kroj, lako ću, ali nije do mene. Kada ti dođu neafirmisani mladi pivači, da li možeš da tipeš ti ćeš biti zvijezda? To mi je dan danas jedna od, kako bih rekao, interesantnijih stvari koju radim. Afirmisani pevači koji su već izgradili ime, nekako nose sa sobom odgovornost i obavezu. Teško je nekad i nadmašiti neke pesme koje su otpevali u karijeri i onda imaš nekako problem i da se izjednačiš sa hitovima koje su već pevali ili da podbaciš. Što je isto tako realnost. Dakle, da ljudi onako, da publika koja je navikla da sluša tog pevača nešto ne dobije to što je očekivalo. A pevači koji počinju su onako, da kažem, meni uvek interesantni upravo zbog mogućnosti koja postoji pred njima. To je priča, recimo, Saše Kovačevića, kad je kao klinac u tom trenutku se pojavio kod mene, onako još u tinejdžerskim godinama potpuno onako nedefinisan, da kažem, do kraja, i čitava ta ideja sklapana oko njega, kao oko ličnosti koju sam prepoznao tad kao
pevača koji može da iznese emociju, do recimo Lexington benda sa kojim radim, evo sad već na drugom CD-u, koji su onako divni momci i moji dobri drugari, sa kojima sam isto od albuma Kako je tako je, svih tih pesama pa i dueta koji smo otpevali zajedno. Kroz sve to nekako, kroz svu tu saradnju koja je na neki način podrazumevala puno susreta, puno razgovora, puno nekih razmena, da kažem, ideja i svega i svačega, došli upravo do toga da se oni kreiraju, da ja nekako učestvujem od početka u formiranju njih, ne samo kao muzičara, nego i kao ljudi. Što je isto tako važna stvar na kraju, u kakve ljude će se pretvoriti ti pevači. Bitno je zbog generacije koje ih sluša. Dakle, klinci prave idole od pevača i pevačica u nekim trenucima i važno je da to budu kvalitetni ljudi. Ja se trudim sa ljudima koji su, da kažem, moji saradnici, moji prijatelji, da prosto upravo on s početka priče, da im pričamo nenametljivosti, da im pričamo skromnosti, da im pričam da to sve može da izgleda drugačije, da treba da, ne da treba, nego da je to jedan od načina koji je prosto, koji redefiniše čitavu strukturu. Mlado biće jedno koje, da kažem, ulazi u svet i koje gleda u te neke ljude, stiče prosto na osnovu toga kako se ponašaju ti ljudi, percipira tako da se i on, da kažem, ponaša u skladu sa tim. Onda kakve norme mi, da kažem, stariji i ljudi koji imaju odgovornost postavimo pred te mlade ljude, tako možemo i da očekujemo, takvu generaciju očekujemo, jel? Iako smo spustili, da kažem, i moralne norme i kodekse na nizak nivo, ne možemo i da očekujemo da nam se, da kažem, ono, to vrati kroz decu koja će vrednovati i poštovati itd. Da li ti kad osjetiš da to u stvari samo materijalni taj aspekt dovodi do toga da neko snime album, a ne zna da pjeva, da li mu iskreno kažeš u smislu nećeš se ljeba najest od ovog posla ili nisi za to? Da li mu budeš iskren ili gledaš taj materijal? Pa vrlo sam skoro. Skoro se dogodilo da sam nekom upravo tako nešto rekao i prilično uvredljivo je ta osoba reagovala na to, ali ja nisam prosto poznat kao čovjek koji govori neistinu. Dakle, ne govorim istinu na grub način, ali pokušavam nekako da navedem i osobu koja je došla kod mene po tom pitanju, dakle, da, želim da snimim pesmu, a da vidim da to nije materijal. Pa kad baš ne zna da peva, nismo ni da kažem, pozvani da budemo saradnici, ali ako postoji nekakav potencijal, onda nekako, bar nagovestim u startu mogućnosti, ako me razumeš, negdje kažem, vidi, tvoj vokal je takav i takav u ovom trenutku. Dakle, imaš opciju da radiš, da sad provedeš neko vreme radeći na tome, da usavršiš taj deo ili da radimo sad u ovom momentu, pošto je već takva situacija, i da izvučemo maksimum. Ali taj maksimum neće biti maksimum koji bi ti mogao doneti, da kažem, nešto preveliko, nego eto, prosto nekom je na nivou želje da snimi pesmu, nekom je na nivou ideje da bi mogao da napravi nešto toga, da kažem, nekakvu korist, nekakvu karijeru. I opet, kad pričamo o odgovornosti, opet postoji odgovornost nas, ljudi koji radimo ovaj posao, i prema tim ljudima, pre svega, ne samo prema novcu koji oni ulažu u ovaj posao, nego prema njima kao ljudima, vrlo je nepošteno i neiskreno uzeti nekom novac ubeđujući ga da može da napravi od sebe nešto što ti u tom trenutku vidiš da ne može. Moj je odnos prema poslu takav, moj odnos prema svetu takav, da nekako želim da mogu svako da pogledam oči, da sutra kad me pita kako se ovo dogodilo i kako on nije prošao tako kako treba, da sam uvijek rekao, izgovorio, da kažem u startu same te priče, šta ćemo i šta nećemo dobiti na kraju. Ako odlučim da kažem da sarađujem sa nekim i vidim određeni potencijal. Kada praviš tekstove, da li ti se desi da određen tekst uradiš i pomisliš da to je upravo pjesma za nekog određenog i da mu ponudiš to? Svakako, da. Svakako. Ja nisam imao običaj upravo zbog te moje osobine. Ja se ne sećam da sam, recimo, okrenuo nečiji telefon od pevača. Ljudi to rade. Kažem, ljudi iz moje branše to rade kao potpuno normalnu stvar. Ja sam to nekako onako
čekao da se ljudi jave meni, pa da ja budem taj koji će da eto, bude angažovan na nečijim pesmama. Ali svakako da mi se desi puno puta da pesmu, da kažem, tendenciozno uradim za određenog pevača. Sada, u poslednjih godina, broj pevača sa kojima sarađujem je jako velik, tako da me prestiže, u stvari, ja sam negde već naručen unapred, tako da sad pesme već znam kome radim, ako me razumeš. Dakle, imam malo vremena da pesmu napišem tako na prazno, pa da se sad setim kome bi trebalo da ide. Uglavnom, već, da kažem, imam puno ljudi sa kojima sam već u toku nekakve saradnje, već smo u dogovorima, tako da ja unapred nekoliko meseci već znam za koga radim i negde u tom smislu sam tako i okrenut, recimo. Sad sam radio nešto za Gocu Tržan. Da, znali smo, pričali smo posle pesama Sreća nečija i Strašilo. Uradili smo sjajan posao, na dobrom smo kursu. Idemo u dobrom smeru, radimo novu pesmu, novi singl. Evo sa Adilom sad imam isto tako jednu lepu saradnju. Opet na taj isti način. Dakle, sedeli smo, popričali, videli kako izgleda koncept njegovog čitavog albuma, šta je to što bi on od mene kao od autora želeo, i ja onda u odnosu na to, da kažem, se okrećem, preusmeravam svoje snage, ono što znam o pevaču, način njegovog pevanja, tekst koji bi mu pristajao negde kao ličnosti. Tako da, negde je to i prilično, kako bih rekao, deluje laički i onako naivno, svako bi mogao. U suštini je, tiče se psihologije, tiče se toga da oceniš dobro osobu koja je ispred tebe, da proceniš da li može da donese emociju dublju, da li manje duboku, da li je veseljak, pa bi prosto pesma trebala da sadrži nekakve drugačije elemente. Puno faktora utiče na to da kasnije publika prepozna pesmu kao veliku. Dakle, to je u stvari jedan kompleksan rad koji deluje onako ljudima sa strane kao igrarija. Pišemo pesme, snimamo u studiju i tako dalje. Nije važno kome će koja pesma, da, apsolutno je jako važno. Nije svaka pesma za svakog i ne bi svaka pesma u svačijim rukama bila primećena i bila velika. Pa imamo i onu kontrastvar, da u nečijim rukama pesma koja bi bila velika u drugim ne prođe nezapaženo, i to se dešavalo puno puta i meni, verujem, i mnogim drugim autorima. Koji je trenutak najveće sreće u tvom životu? Koji je to bio trenutak? Pa znaš kako, razmišljao sam godinama o tome kao o tematici svoje životne filozofije, i ono što jesam propustio i što sebi zameram, dakle, opet se ne tiče afirmacije poslovne, nego više nekog pristupa životu, je upravo to što sam propuštao trenutke. Jer je bilo puno trenutaka zbog kojih sam mogao da budem srećan u tom momentu. Propuštao sam ih, nekako nisam ih osjećao. Dovedem čitavu situaciju do, da kažem, tačke, da se trenutak desi i da to bude trenutak moje euforije i moje sreće, ali se to nekako ne dogodi. Nego trenutak prođe, ja ga onako registrujem da je tu i samo se okrećem ka novom izazovu i ka novim stvarima. Ne znam čega se to tiče, da li je vreme ubrzalo sve nas, i pitam se koliko ljudi danas je u stanju da prepozna svoju sreću i svoj srećan trenutak. Mislim da je to defekt koji imamo svi, da kažem, kao generacija. Ubrzali smo se na neki neprirodan način i ne zastajemo ni nad lepim, ni nad ružim stvarima, nažalost. I kad vidimo nešto, čak i što je potresno, da kažem, i što nas onako dotakne kao ljude, to nas drži jedan trenutak. Vidimo jednu priču neku o nekom koji je siromašan ili je unesrećen zbog bilo čega, gane nas, ali nas gane toliko kratko koliko je trajala taj pogled na tu situaciju, i opet se okrećemo i gledamo ispred sebe i opet smo nekako usmereni na onaj život koji je ispred nas, i ubrzani i zbunjeni, i zaboravljamo. Rekao bih da se ne tiče samo mene, jer vidim i oko sebe vrlo sličnu situaciju, i kod svojih prijatelja i kod ljudi sa kojima sam ja retko zastajemo i primećujemo, da kažem, sreću. Čak koju smo sami sebi uspeli da iskreiramo. Dovedemo se u situaciju da smo napravili trenutak zbog kojeg bi trebalo biti srećan, ali taj trenutak
odnese neki sljedeći koji je briga ili već neki novi plan. I to jeste onako, da kažem, nešto što, na čemu treba raditi. Mislim da je to nešto što dođe sa godinama. Ili možda neko zna, neko ne zna. Ja nisam se proslavio kad sam ja u pitanju sa tim stvarima. Ne mogu da kažem da sam se naprimećivao svojih sreće. Eto, prosto sam čovjek koji je radio, okretao se stalno ka novim ciljevima. Ovo jesu godine. Ova i prošla, recimo, kada sam onako zastao u svom životu i osvrnuo se iza sebe i pokušavam sve više da onako usporim trenutke, da primećujem sreći. Da. A reci mi, ideš u kafanu? Ono, daš srcu oduška i... U kafanu sam odlazio... I kad si u kafani, koju pjesmu obično naručiš? U kafanu sam rado odlazio, čak ovaj, moj pokojni prijatelj Darko i ja smo znali da zaglavimo na tamburašima onako prilično do u kasne sate. Sjećam se jednom prilikom smo bili sa nekom bandom kod Beške tamo negde, kod Dunava. I zaginuli smo do kasno u noć. Na kraju više nisu želi da nam uzmu novac. Bilo im je toliko lepo sa nama. Svi su se pustili kafanu. Mi smo pevali sa njima čitavu noć. Na kraju su nam stavili onako ruke, novčanike. Ne. Seli se nama za sto i onako svirali za svoju dušu. Ne idem prečesto u kafanu, kako bih rekao, nisam. I to je opet negde, u mom slučaju to važi za sve delove mog života. Ako mi je dobro društvo, ako su ljudi oko mene moji, mogu da budem bilo gde. I kafanu mogu da napravim bilo gde. Da. A šta naručiš kada si u kafani? Koja je to omiljena pjesma? Ja volim tamburaše, volim od uvek. Ja sam iz Vojvodine, meni je to nekako uvek onako bilo blisko. I onda imam te tamburaške ciganske pesme koje su mi ovaj, u tim momentima kada je moj trenutak opuštanja i prepuštanja muzici, pa onda recimo poručim: lažem sebe da mogu bez tebe. Lažem sebe. Reci mi, ti se oprobao i kao izvođač, da li ćeš i dalje da ideš u tom pravcu i kao autor i kao izvođač, ili će se sve svesti na kompozitora i tekst? Pa znaš kako, taj deo je neosvješćen u meni prilično. Moram da priznam da se nisam bavio nikada jasno tom idejom da ja kao pevač puno godina već radim kao kompozitor. I nekako je i ljudima to poznato. I kada kažu Bane Opačić, oni ima asocijacija na čovjeka koji piše pesme, a ne koji peva pesme. Snimio sam duet sa Lexington bandom, pesmu Da me malo hoće. Da. Tvoja pjesma Ne znam čija si, koja se jako izbavila. Moja pesma Ne znam čija si, za koju ja ne znam koliko se čuje, ja se nisam... Čula se, jako se čula. Ja se nisam bavio tom pesmom ni na jednom nivou u smislu promocije. Čak svi, da kažem, puno ljudi koje poznajem iz sveta medija, iz ostalih struktura, ja nikog nisam obavestio toj pesmi. Tu pesmu smo uradili, Jogi Radivojević je napio aranžmane, baš ovdje u ovom prostoru. Tu sam otpevao, nekako sam je snimio i potpuno nepretenciozno je okačio kao snimak na YouTube. Za ljude koji će eventualno primetiti, kojima će biti jasna neka emocija moja koju sam želeo da kažem kroz takvu neku pesmu. Opet kažem nenametljivo, bez spota, bez promocije, svega toga, jer nisam imao do kraja viziju sebe kao kantautora, iako sam puno puta od strane puno svojih prijatelja dobijao upravo te ideje. Da bi bilo dobro i da moje pesme neke, i većina mojih pesama, mnogo bolje zvuči kada ih ja izvedem, jer ih drugačije osjećam, jer ih znam, jer su izašle iz mene. Tako da kantautorstvo u meni još onako postoji kao neosvješćena želja. Ne mogu da kažem da sam zatvorio to kao ideju, nisam svakako. Ja volim da zapevam i naravno da neke pesme koje napišem pomislim, pa mogao bih ja sa ovim pred ljude, da vidim kako će izgledati, a onda u nekom trenutku se predomislim pa kažem neka otpeva Adil, neka otpeva Niđa Rokvić, neka otpeva Ogi, neka otpeva, ne znam. Tako da u principu uglavnom mi se otmu neke moje dobre pesme i stalno mi beži, da kažem, ta ideja o meni kao izvođaču, ali mislim da ništa nije nedostižno, da mi neće pobeći čak i ako se u nekom trenutku
se bude, da kažem, osvestilo to kao jasna vizija. Ja bih voleo da jednog dana imam neki svoj mini koncert gde će ljudi doći da slušaju moje pesme i neke koje sam pisao drugim ljudima i neke moje koje sam ja pevao. Ne mogu da kažem da nisam sanjario o tome. Da. Koji su projekti u toku? Sa kim sarađuješ sad? Pa sada je dosta projekata u toku. Pomenuo sam Adila, to je sad nešto što je prilično aktuelno. Radio sam tri pesme za njegov novi CD. Goca Tržan sprema novi singl. Mi smo onako u dobrom zaletu, da kažem, i družimo se i na neki način smo onako, da kažem, vrlo bliski i poslovno i privatno. Tijana Dapčević je odabrala jednu, ili je nju odabrala jedna moja dobra pesma. Nikola Rokvić je uzeo dve sjajne pesme, to se sprema za 2013. On radi polako, nešto potpuno novo. I za mene je ostala saradnja sa Sergejem Četkovićem, sa gomilom ljudi. Tako da sad, da kažem, najava i ovih nekih novih stvari koje dolaze, uvek preskočim, sigurno zaboravim i to što je aktualno u ovom trenutku i ljudi sa kojima radim, eto neke pomenem, a neke potpuno zaboravim, ali sam prilično zauzet u ovom periodu, zbog čega sam vrlo srećan, okupiran sam radom na pesmama i uživam ponovo u tome. Tako da je to nešto što je u stvari meni je značajnije od nabrajanja hitova koje sam imao u nekom trenutku. I za kraj, šta za tebe znači estrada? Kako bi ti opisao estradu u Srbiji? Estrada, šarada. Pa znaš kako? Opet se vraćam na onu priču o tome kakvi se prikazujemo, da kažem, ljudima. I onda po nekom modelu pevači jedan za drugim kao da krenu nekim čudnim putem i bez ikakve potrebe da nekako sa mnogo više karaktera pristupe, da kažem, čitavoj toj priči, sa mnogo više odgovornosti prema ljudima koji ih slušaju, nego je sve nekako obojeno i ofarbano u nešto što nije, nema baš previše veze sa istinom. A ljudi, svaki običan čovjek, svako od nas, hoće da čuje nešto životno istinito. Nije... Nama je strano kad vidimo, kako bih rekao, svakom čovjeku je strano kada vidi nekog ko priča samo tako lepim stvarima, o nekim velikim projektima, o divnoj kući koju ima, o ne znam, sve je sjajno i sve je super, prosto lepo je da je tako, ali životnosti fali definitivno estradi da bi... Možda estrada jeste estrada zato što je upravo to opozit svega onoga o čemu ja sad pričam. Ono što zameram konkretno estradi, a pri tom mogu da zamerim eto, možda i autorima i samim pevačima, da je nešarolikost. Suzili su se svi nekako kao da jedni druge prate, da ne bi promašili. I svi onako ziheraški biraju. Pa znaš, nek liči na ovo, ovi su prošli, pa daj nek se pesma stilski muva oko te. Mislim da nedostaje ljudima hrabrosti da onako probaju. Kada sam napisao pesmu Dobro da nije neko veće zlo kod Lexington Benda, sad ovaj novi single, to je bilo prilično netendenciozno. Dobro došla u moj grad, ako si, koji onih dana, još lijepa si, šta su ove godine. To, mislim, onako neki tekstovi koji nose u sebi elemenata priče o nečemu što bi bilo životno. Te pesme nisu hitovi na prvu. I to ljudi kada slušaju onako, pa kao ne znam, onako, rasteže mi se strofa, nema baš tu. Nije tačno. Ljudi hoće da čuju dobru pesmu. Uvek. Ranije su se ljudi bavili pesmama kao, da kažem, nekim događajima koje treba opisati što je bolje moguće. Poetski, pesnički, sa takvim pristupom. Nekako da dotakne ljude do... Ne na onim prizemnim nivoima da se ponapijaju po diskotekama pa da polupaju čaš, nego na nivou da su razumeli sebe kao ličnosti, da ih je nekako taklo u dušu, u srce, da ih je pomerilo na tom nivou. Mislim da je to u stvari suština svega ovoga što mi svi radimo. Mi autori i pevači koji trebali bi nekako da nauče da je put i cilj do koga žele da stignu negde u ljudskoj duši pre nego u slomljenoj čaši i nekim, da kažem, teatralnim koncertima ili nastupima i tako dalje. Poruka mladim pjevačima?
pa da budu svoji. Da budu svoji, meni je to onako uvek, meni je to poruka koju poručujem sebi godinama. Važno je biti svoj, jer kad si svoj, nemaš sebi šta da zamiriš kada prođe vreme. Radio si ono što si osjećao i ono što si želeo. Nisi odstupio od svoje suštine. Kada si to uradio, kada si odstupio od ono što jesi, imaš sebi što da zamiriš u životu i to sve što si radio je kalkulantski. Čak sam siguran da to publika jako primeti. I to je situacija koju, na koju se usudi mali broj pevača. To je da budu do kraja karakterom i čitavim svojim nastupom i stavom ono što zapravo jesu. Da oslikaju jednu ličnost koja je drugačija od drugih koje se pojavljuju. Upravo to je ta šarolikost o kojoj pričam. To je to što na našoj srpskoj estradi, pa rekao bih i regionalnoj, postoji previše istih. I čim onako povežu, kažem, jedan pravac, pa ga zovu, ne znam, Vlado Georgije, pa oko njega pevači koji su se okupili u tom stilu. To već nije dobro ni za te pevače koji su tu, a ni za čitavu scenu. Jer nekada smo pamtili vremena tolikih različitosti. Azre, pa preko, ne znam, Panog Valjka, EKV-a, Party Breakersa i čitave te scene koja je bila toliko šarena i svako je nudio i bio prepoznatljiv po potpuno posebnom načinu izražavanja, iskazivanja. Niko nikog nije pratio. Pratio je sebe, svoj osjećaj. Tako da je to nešto što meni nedostaje. Nedostaje mi kao slušaocu, kao čoveku, a i kao čoveku koji stvara. S kim bi najprije spavao? Sam. Prirodni izgled ili plastične operacije? Prirodni izgled. Preko leševa do cilja? Nikad. Fetiš? Nemam. Kupuješ li u seksi šopu? Ne. Tračaš li? Ne. Šta te navodi na plač? Malo toga. Razum ili srce? Srce. Ekstremni sportovi? Ne. Legalizacija marihuane? Ne. Lažeš li? Ne. 8 puta 8? 64. Porodica? Nezastajanje u trenutku. Osmih ili oči? Oči. Bane, ja ti se zahvaljujem što si bio večeras moj gost. Moja čast. A vi, dragi gledaoci, do sledećeg viđenja ostanite uz kanal In televizije.